I pozdrav svima, danas nema igrica, ali pokušat ću da snimim jednu igricu danas. Pošto mi sad laptop malo se pokvario, tako da čim malo diram ovaj punjač, on se bukvalno ugasi, tako da neću moći nekoliko dana da snimam. Tako da, znači što se tiče kanala Gaminga Sarajčić, preimenovat ću ga u Gaming Pro HD 2222. Ili glasite za vi glasite za neko ime. Tako da znači neće biti klipova nekoliko dana, pošto mi je laptop pokvaren. Ali pokušat ću sad da snimim još jedan video, neku igricu. Ali prvo da vidimo kakvih ima igrica na skidanje, da ih skinemo. Znači, jer ne možemo stalno iste igrice. I to je bilo to što će ove epizode nas istraživali. Imate veliki